Neke nove zvezde obasjat će sam mrak. Neki bolji ljudi živet će naš san. Naši putevi se spajaju na rubu beznađa. Da li je već prekasno za nas? Nebo pod zvezdama, nad boljim ljudima. Verujem, verujem, verujem ja. Nebo pod zvezdama, nad boljim ljudima. Verujem, verujem u nas. Gane, opet sam se uspavala. Ja nisam. Ajde u trpezariju, doručak čeka. Ne mogu da verujem da mi je telefon opet zvonio sa 20 minuta zakašnjenja. Pa ti opet kupi telefon od 500 evra. Ja sam sigurna da sam navila alarm na vreme. Jeste, Marija, sigurno neki ljudi noću ulaze u našu kuću pa razbacuju čarape po kupatilu pa čačkaju po tvom telefonu. Što se samo niko ne seti da prostre veš umjesto mene, majkom. A što ti fali da ustaješ ranije? Fino, sve završiš, jedu na posao, ti se vratiš u krevet. Odlična ideja, znaš da hoću. A ko će da budi decu? Nikola ima važan ispit. Filip i Sara ne smije danas da zakasne nikako na prvi čas. Vidim ja da se neću ne spavati. Nemoj da zaboraviš da ih probudiš, molim te. Dobro, kad sam zaboravio? A, da te ja ne podsjećam. E, pa zato smo tim. Radimo ko sad. Kako bi onaj slogan za vašu kampanju za krovne prozore? Slovenska toplina, nemačka preciznost. E, to smo mi. A šta si ti, majke, ti nemačka preciznost?
Ne, ja sam slovenska toplina. Ovo mi je definitivno poslednja jutarnja kafa. Ne, do Bog da je poslednja. Ne, sad pijem samo posle ručka. Ako prelaziš na hronu, samo mi reci raspored da znam šta da kupim. Ma ne, to ću sledeće nedelje. Dobro. Spakovao sam ti ručak, ponesi. Hvala. Poljubac? Žurim. Stalno žuriš, Marija. Kao što možete da pretpostavite, familiju Ćale se opet izgubio u Flori. Normalan čovjek zadrema, ali ne. On se izgubi u biljkama i totalno zaboravi koliko je sati i zbog njega ćemo sad svi da zakasnimo, ali tako, Ćalo? Filipe, bre, gasi to snimanje, nemoj štrecaš. Koliko je sati? 7:30. Sunce ti poljubim, stvarno ćemo zakasniti. Gasi to, polazi, hajde. A vidite kako se uprpio. Vidite kako se uprpio, familijo. Odjavljujem se, nastavit ćemo kasnije. Svi znamo šta to sad znači, nema tu mnogo da se mudruje, bit će otpuštenje i to je to. Biće otpuštenje, to je to i nema šta mnogo da se mudruje. Ma nemoj, hoćeš ti da staneš ispred copywritera i pokažeš šta si naučio na kursu za otkaze. Nema potrebe da besniš na mene, izgubili smo klijente i treba tome da pristupimo realno. Stvarno nisam znala. Ako ti se to ne radi, ti unajmi agenciju za otkaze, jebi ga. Slušaj, Davide, jedno si u pravu, ne treba mnogo da se mudruje, naročito ne treba ti da mudruješ. Marija, molim te, Davide, ajde da spustimo loptu. Imamo problem, ali ljudi, nije nam prvi put. Izađi napolje, Lujko, kasnim na ispit. Pa ti kreni na faks. Moji dragi gledalci, jel vi znate onu pesmu Lujko, ja sam rešen? Filipe, gasi to sranje, loše su ti fora i propašćeš na YouTube-u. Ja samo gradim svoju karijeru, hejteru. Sad ćete, familijo, da vidite kako će se moj stari brat upišati u gaće. E, dobro je, ono, prava si kokoška. E, tužit ću te Baba Joki za mizoginiju. Pa beži bre, čurko. Da vidiš te, bra, kad se budeš našao na Baba Jokinom Twitteru, a si mrzitelj žena. Decu, šta se dešava? Ajde, kasnimo. E, slušaj, ja kasnim na prvi čas, moraš da mi opravdaš. Ma ne znam samo kako sebe da opravdam kod tvoje majke za sve ostalo, ću lako. Filipe, gasi to, idemo. Ajde, Nikola! Milice, molim te, zakaži sastanak sa HR-om i finansijama za 15 minut. Okej. Šta je bilo? Nisi mi odgovorila na poziv za večeru. Davide, dušo, danima pokušavaš da budeš duhovit. Šalješ mi cveće, sad još i večera. Nisi moj tip. A i udata sam. Idem ja po kafu. Ajde, čoveče, upalit će se crveno. E, ja mogu da se pozdravim s fakultetom sad? Evo, gasi se, evo. Stani! Juj! Hej, čoveče! Dobro je, nije strašno. Nije strašno, a? U stvari, strašno je. I šta ćemo sad? Nadam se da nećemo pribjegavati fizičkom nasilju. Ma kakvo nasilje, ja verujem u pravnu državu i evropske integracije. Da, da, ja isto. A i Šurak mi je prekršajni sudija. Jel? Pa možemo nekako se dogovoriti. Pa šta ti misliš? Pa vidi, prijatelj, jurim, troje dece razvozim, ovaj najstari ima ispit, kasni na fakultet, ono žutno... Ono žutno, a ti kroz crven. Braćo, Srbi, omašić ispit, budimo ljudi. Koliko tražiš? Koliko imaš? Neću vadi ceo naučanik da mi izmiš. Ne treba meni tvoj naučanik, nego samo para, ajde vadi sve. Slušaj, imam 9000. Daću ti 6, a molim ti da mi ostaviš 3 da podmitim. Kako podmićivanje, dece, šta pričaš ti? E bre, legalno to što radi. Čuti. Ako moja žena, njihova majka, sazna za ovo, mene neće oprati ni Dunav ni sad. Jao, MC mi čukno, a ote me sad teraš da učestvujem u podmićivanju i krivoklestvu. Ajde, daj, ajde, ajde. Vidim si. Živio.
Zahvaljujem na saradnji, gospodo. Eto, vidite kako je u Srbiji sve može da se reši na civilizovan način. Prijatan dan želim i srećno na ispitu, mladi gospodine. Hvala, brate Srbine. Fićo, da vidim, vidim. Da, ajde. Šta imaš sad? Ima zadnje učionice. Ma da, kako da ne ide. Si, realno? Šta je, be, šta ćeš? Imam neka posla danas u gradu. I kako misliš to da opravdaš? Ajde, mući malo glavo, molim te, ajde. A, falsifikovat ćeš nešto, da? Bravo, pametnica. Daj vam. Šta? Daj pare. Daj, nema me zezar sad i ti. Dobro, je 300. Ako misliš da ću da ćutim pred matorcima, kako ne ideš na časove, to je malo jeftino. Mislim, nisam ja zato razbio nos. Aj ne drami, molim te, Fiće, ono, u redu si, pustili su te u školu. Pogledaj me, bre, ovo loše utiče na moju estetsku prezentaciju javnosti. Dobro. 500. Zašto bih pristao na to? Zato što brat voli sestru i sestra voli brata. I zašto si dobar čovek, a ne zikovac i ucenjivač jedan mali? Očito, sestrice da me nisu tako vaspitavali. Videla si kako Gane rešava probleme i zašto misliš da ja kao i Verbogu padim tako daleko od klane, ne razumem? 600. Nemaš dovoljno bodova za popustu, nemaš ni sito. A, brat. Na, najdi se. Vidi se da imam preduzetničkog duha i da sam na kemu genetika čuo. Da, genetika, genetika. Pa za ne padneš, ćoravi. Gde si? A, ajde. Gde si? Šta ti je? Šta mi je, Fićo mi izreketirao za soma dina. Rođeni brat ti izreketirao? Da. Ne kapiram. Pa on mi izreketirao, a Ćala me podmitio. Šta? Pa ništa, ništa. Neću ja te mračim. Nego, jel idemo kod tebe? Mhm. Još se Kjeva javila da će da kasni pola sata, tako da imamo više vremena. Ajde. Ajde. Evo vidiš, sad se on me i ne javlja. I odmah pomislim se nešto desilo, da nešto muti, da me laže. Ja decu kad zovem čujem da me lažu, razumiš? To me doludilo to vete. Tačno znam u čemu pričaš. Frajeri lažu posle 10 dana veze. Mogu da zamislim šta rade posle 20 godina braka. Zato se nisam ni udala. Ma ne, nije Gane nikad bio takav. Tvoj Gane je idealan. Dobar, kuva, sprema kuću, vaspitava decu. Primer ravnopravnosti polova. Pa šta, ja sam to radila 10 godina, sad je došao red na njega. Sticajem okolnosti. Ostao je bez posla, počeo da se bavi kućom, decom, gajite, biljke i piše poeziju. Pa dobro, zar se ti u njega nisi zaljubila baš zato što je bio takav? Tako pomalo detinja sa tim nekim naivnim pogledom na svet. Ma nije o tome problem. Nego, šta je? Ponestalo ambicija? Ne samo ambicija, nego on se nekako uvuku taj svoj svet. I onda to ponekad zna da bude malo nezanimljivo, eto. Pa dobro, ali ti jesi postala dominantna u tom braku. Mislim, pogledaj to iz njegove perspektive. On se zaljubio u finu lepoticu koja čita knjige. O, moš misliti. Jeste, a ti si onda batalila Virginia Woolf i Sylvia Plath, počela da se baviš marketingom, napredovala si, dobro zarađuješ. Šta on muči nigde radi osim da se povuče? Neće valjda da se takmiči sa tobom. Pa dobro, mi smo u nekoj fazi recesije. Recesija je jedno, mila moja, kriza je nešto drugo. Koja je razlika? Iz recesije se lakše izlazi. Dobar dan, zete. Dobar dan. Pa, kako je inače? Šta ja znam? Šta ti je, šta si se ukipio, čoveče? Pozovi nas da uđemo. Izvinjavam se, izvolite.
Nisi nas očekivao, Gane, kad Marija nije tu, jel da? Iskreno nisam. Odmah da ti kažem, Zete, sve je u redu. Nismo se šlogirali, ne do Bog, nismo klonuli, niko nije umro. Joka i ja smo ti u top formi. Skrati, Đuro Lebar. Drago mi je da ste dobro. Pa čekaj, Jovanka, malo da pripremim čovjeka, ne možeš tako s neba pa u rebra. Zete, imam jednu dobru i jednu lošu vijest. Koju ćeš prvo? A daj prvo lošu. Dobio sam dojavu da ćete sutra izgubiti od Čukaričkog. Znači, bit ćete 8 bodova iza nas. To ćemo tek da vidimo. Nema šta da vidimo, vrijeme je da skidaš onaj poster. Gdje je poster? Odnela Marija kod Fića i Johnnyja u sobu. I što je Fićo rekao? Bunio se, ali džaba Johnny jači. Donijeće tebi, Đuro, pravi poster. Koji, onaj 66? Crno-bijeli. Ma ne vredi, ne uklapa mi se u tapete, fali crvene. Ajde, dosta više lupetanja, pa nismo došli da ta drljamo mangupima koji nemaju drugog posla nego da ganjaju loptu. Polako, Jovanka. Ništa polako. Kaži čovjeku što smo došli. Dobra vijest je da smo konačno kupili stan. Stvarno? E, to mora da se zalije. Imam odličnu užičku. Može, može. Hoćete vi to što? Nego šta ću? Ne pitaš gde je stan? Pa bilo je reči kod vas tamo na Zvezdari. A, bila priča pa propala. Stan je preko puta vašeg, ovde u zgradi. Ček, koji ste stan uzeli? Od Pekića? A koji drugi? Ne prodaju se, valjda stanuju na svakom spratu u ovoj zgradi. Tolike godine znamo čovjeka, sevap je uzeti od nekog kog poznaješ. Sevap? Zato smo i došli kad Marija nije kod kuće. Hoćemo da iznenadimo. Njima da se iznenadi svakako. A živjeli za te? Ne, živjeli. A, kakva je? Boga mi dobra. Šta dobra, odlično. Danas mi je baš strava dan. Da, strava je. U stvari, meni svaki dan s tobom strava posljedna 3 mjeseca. A ja sam ubeđen da će tek da bude strava. E, moram da te pitam nešto. Da si ti sigurna za sutra? Naravno. 100% sam sigurna. 1000000%. A kako si tako sigurna? Pa ne znam. Osjećam to u stomaku. No, molim ti, Ljubav, ništa da osjećaš u stomaku, bar dok me završim srednju školu. Molim. Ti kreten. Ja, ali ja sam spremio sve za sutra. A ti? Kolega Uroševiću, da ponovim i time ćemo završiti. Vi ste čitali Mavra Orbinija isključivo kroz sekundarnu literaturu takozvane romantičarske škole. Niste pokazali apsolutno nikakav kritički odnos prema tome što ste čitali, niti ste zainteresovani za nauku koju predajemo na ovom fakultetu. Kao što ni vi niste zainteresovani za drugačije mišljenje, profesore. Kolega, molim vas, mi smo i tekako zainteresovani za sve vaše teze, ali su one već proverene. I mnogi su posle napornog proveravanja činjenice i znanja naprosto odbačene. U svim ozbiljnim naučnim institucijama. A ja samo neću da mi kopiramo zapadnjačke zaključke, već da razmišljamo svojom glavom. Dobro, tom metodologijom izmislit ćete televizor. A televizor je već izmišljen. Da ste slušali pažljivo predavanje, znali biste da su desetine istoričara, barem 2 generacije, posvetile celokupan svoj naučni rad proveravanju Orbinovih izvora. Vi ste na to jednostavno odmahnuli rukom. Kao i vi na sve dokaze koji govore suprotno Bečko-Berlinskoj školi, profesore. Ajde, nemojte biti drski. Za razliku od vas, mi znamo sve te alternativne hipoteze i nerado smo se upuštali u debatu o najbizarnijim tvrdnjama. Ali vi, kolega Uroševiću, niste želeli da uložite trudu sa vladavanje gradiva, koje je na ovom fakultetu obavezno. Jel me razumete? Obavezno. Da bismo uopšte mogli da razgovaramo o vašim smelim hipotezama. Na mene hoćete namjerno da oborite. Ja sam odgovarao na pitanje, dakle nisam čutao, nije fair da me oborite. Dobro, zamislite recimo da smo na medicini i ja vas pitam, šta ja znam, o dijagnostici Parkinsonove bolesti, ali mi pričate o lekovitim svojstvima pijavica. Odgovorili ste na pitanje, ali su vaši odgovori bili potpuno irelevantni i nenaučni. Dobro, hvala vam, mogu da dobijem indeks, ne bih želeo da vam trošim vreme više. Hvala, prijatno. Moj
možemo mi da pokrenemo protest, nije to problem. Nego šta je problem? Problem je što su ti protesti već bili. Kad su bili? Pre 10 godina, Johnny, evo te, studiraš istoriju, ne poznaješ prošlost rođenog faksa. Pa dobro, šta je problem i da su bili? Vidi, nerado ću citirati Marksa. Znaš, ono, prvi put kao tragedija, drugi put farsa. Nemoj Marksa moliti. Dobro, nije poenta u Marksu. Poenta je da nas niko ne bi podržao. Zašto nas ne bi podržao? Ja baš mislim da bi nas podržao. A znaš ko bi nas podržao? Neki frikovi, brat. Druga je situacija na faksu sa Johnny. Znaš, ono, vođena je polemika da li su Srbi narod najstariji, ali nisu. Ovi su pobedili, brate, i to ti je to. A imaš većih problema sa Johnny. Pao si godinu. Da, znam, imam ja većih problema. Šta radiš to? Nećeš valjda da falsifikuješ ocjenu i potpis? Hoću. Provalit će ti ovi na faksu i roditelji kad tad. Znam, brate. Što radiš to onda? Kupujem vreme, dok ne smislim nešto. Dobro, Ćale, realno si ti za sve kriv. Mama, ne sporim da sam kriv, ali vas molim, nemojte da kažete majici. Dobro, Fiće, tebi stvarno neće biti teško da lažeš. Evo, Filip, na primjer, može da kaže da se povredio na fizičku. Brate, ja danas nisam imao fizičku. Ko da će ona da proverava baš te detalje, šta ti? Dobro, Ćale, ali ja ovdje treba lažem, razumeš, to nije u redu, loše nas vaspitavaš. E, ajde lepo reci koliko to košta, nego što gubimo sad vreme. Šta ćete sad da ucenjujete rođenog oca? Pa gde ide ovaj svet, majko? Pa dobro, ako od mene već praviš lažovo, onda je bolje da od toga imam i finansijsku korist. Ja postajem saučesnik, a meni vera i savest to ne dozvoljavaju. Dobro, da čujem koliko koštaju vaše ćutanje i vaša savest, gospodo. Ćale, nemoj da im daš. 2000 nedeljni snimanje klipa o porodičnim problemima, to je za moj kanal. Pa dosta si skup, gospodine. A ti? Koliko košta da izneveriš svoja verska ubeđenja? Pa pošto ja ništa ne snimam, 3 soma. Dobro, ljudi, da li ste vi normalni? Odakle meni tolke pare? Šta je vam? Evo je mama. Super, brate, mi se ništa nismo dogovorili. Dobro, pristajem, ali samo za ovaj mjesec, okej? Okay? Nemoj sad tako, nismo ništa oročavali, dogovorit ćemo se kasnije. Kaki ste vi ološi? Zdravo. Pa šta je sad, ni zdravo, ni poljubo? Imala sam težak dan. Da, ali sad si u toplom porodičnom gnezdu, možda se opustiš za porodične probleme. Zaobiđi me, molim. Kekevo. Šta je bilo s tobom? Ma pala sam na fizičku. Kevo. Kaži, Dragička. Dobio sam 10. Pa da nazdravimo za Nikolinu 10. Živjeli. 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 Svaka čast, sine. Živjeli. A ti, Fićo, što kažeš, baš ti se povredio na toj nadoknadi fizičkog, a? Tačno. I neću više 2000 puta da ponavljam istu stvar. Nemoj, molim te. A ti? Gde si ti jutros bila za vreme prvog časa? Pa na času. Gde bih bila? Marija, ja sam ih lično odvezao do gimnazije. Ja ne sumnjam da si ih ti odvezao do gimnazije. Da li ušlo u gimnaziju, a? A šta je ovo? Neka pandurska istraga? Vidi ovako, pošto mi se tvoj otac jutros nije javljao na telefon, ja sam posumnjala da nešto nije u redu. Pozvala sam tvoju razrednu i ona mi je rekla da nisi tu. Dakle, gde si bila? Dobro, pobegla sam si ocem, eto. Ali ja sam punoletna, imam pravo da radim sa svojim životom šta god hoću. Misliš da ga upropastiš kako hoćeš, jel? Ona laže da je bila na času, on je navodno pao na kozliću na fizičku, možeš misliti. Šta mislite, snima Francko Soberice? Brate, ja sam ti već rekao kako je bilo. 2000 puta sam rekao i nadam se da ne moram 3000 puta još da ponovim. Ovo je stvarno naporno. Ne, ne, dobro, dobro, evo ja ću da kažem, Marija. Ja sam kriv za sve. Zablentavio sam se jutro s biljkama, nisam gledao na sat. I onda smo se spremali u panici, žurili smo i... slupao sam auto. Molim? Ma nije ništa strašno, malo smo se čuknuli na semaforu. Tad je Filip razbio nos. Ovdje je investicija, brate. U svakom slučaju, svi smo živi i zdravi, suštinski se nije desilo ništa strašno. A šta treba da se dogodi da bi tebi bilo strašno, Dragane? Šta? Ja nisam položio ispit. Kako bre nisam položio ispit? Lepo, zakasnili smo. Ja sam ušao tamo, počeo se izvinjavam, nešto šatro. Profesor me uzeo na zub i ja sam video da hoće da me obori namerno. Pa čekaj, dakle ti ocenu indeks? Sam si upisao. A gde je pečat? Izvinite, ali ja sam izgubila peticu.
Hoću da se razvedem. Ha? Kažem, hoću razvod. Šališ se? Ne. Čekaj, ako je razlog to što nisam na vreme probudio decu, stvarno preteruješ. Pa dešava se, majko. Da, ne, dublji su razlozi. Marija, imaš nekog drugog? Nažalost, imam samo tebe. Pa šta je u pitanju? Reci, molim te. A ti, čoveče. Ja? Ti. Dobro. Ako je tako, onda nema mnogo priče. Ajde, da noća sto prespava, pa ćemo razgovarati sutra kad prođe drama. Danas smo svi pod stresom, u redu. Nisam ja ovu odluku donela naprasno. Današnji stres je bio kidač da ti kaže. Ja ovo me razmišlja već neko vreme. Pa znaš i sam kakav nam je brak. Ja neću takav život i to je to. Znači ti si ozbiljna? Da. Da popijem vode. Na kraju krajeva nije fair prema deci. Jone, me molim te samo da se izlačiš na decu. A ja, a šta bi ti? Ne odgovaram ti kao partner. Znači, ja sam sve ove godine ispadao budala što sam glumio domaćicu. Negde si se izgubio. Kako to misliš izgubio? Ti nisi više onaj čovjek koji si bio, Dragane. A šta je trebalo da postanem? Onaj što gleda fudbal, viče ženo, daj pivo! Više, molim te, probudit ćeš ih. Baš me zanima šta će tvoji da kažu. Čekaj, moguće si ti to sad izgovorio? Ti se brineš šta će moji da kažu? Pa naravno da se brinem kad sutra dolaze. Gde dolaze? Ovde. Kupili su stan preko puta. Molim, od Pekića? Ja osjećala sam da nešto šuruju, pa je li moguće da se ovo dešava? Sa tvojima je sve moguće. Pa što mi ranije nisi rekao? Kada ti kažem, znaš šta mi se sve desilo danas? Moram da spavam. Ja sutra radim, kao što znaš. Jutro. Evo, skuo sam kafu. Pa rekla sam ti da ne pijem kafu više ujutru. Pa jeste, rekla si. Nema veze, popit ću sam. Nego, napravio sam ti ručak da poneseš. Hvala ti, ali ješ ću napolju. Znači, nije te prošlo? Ne. Pa mislio sam da ćeš da se urazumiš kad prespavaš. Ja sam savršeno razumna. Kako si razumna? Ja sam napravio ručak, a ti hoćeš da jedeš neko smeće napolju. Ja hoću da kažemo deci za razvod. Znači, stvarno te nije prošlo. Tako, znači, razvodite se, a? Pa eto, čuo si. Ja sam čuo još sinoć. Nadam se da ovo neće završiti na nekoj društvenoj mreži. A ništa nisam snimao, Kjevo, boli me glava, znaš, sam noće razbio nozu. Vidi, sine. Tata i ja ćemo sve učiniti da ovo prođe što bezbolnije za sve vas. Mama, razumem te, ja sam juče zbog njega razbio nos, a danas nisam stigao da snimim video što šteti mojoj karijeri. Koje je tvojoj karijeri? Da si ti normalno? E, podržavam te potpuno i ja bi se razvio od njega, veruj mi. Ono što je najvažnije, ovo treba da ostane unutar naše porodice neko vreme. Je li to u redu? U redu, opuštam. Znači, prvo pravimo inicijativni odbor. Protest treba da krene blokadom hodnika na 5. spratu. Tako je, postavit ćemo neki štand i mogli bismo da ištampamo letke.
Mirko, možeš ti da napišeš neki tekst? Da, da, hoću. Dobro, šta je cilj, šta da pišem? Cilj je da se promeni sistem na fakultetu, ljudi. Baš, ceo sistem da se promeni. Ne, nego u smislu da se uvaži tuđe mišljenje. A da ne praviš ti protest, brate, zato što si pao ispit, a? Ne, nego zato što je uveden zakon protiv slobode mišljenja, brate. Danas sam ja zbog toga pao, sutra ćeš ti. Razmislite malo. Jeste, upravo je. Upravo je, čovjek sad treba da prenosi bodove, da plaća obnovu cele godine. Ljudi, jeste videli cenovnik školarina? To je suludo, to može svima da se desi. Pa, dobro, ali u tom slučaju bolje da organizujemo protest protiv školarina. Znaš, ti si sad u gasu Srpstva, studenti su gladni i pljačkaju nas, brate, na svakom koraku. Sam ja u gasu, jasna. Ovde je pitanje kako se tretira nauka, jer nacionalna istorija je ozbiljna stvar. Pa i glad je ozbiljna stvar, bro. Ne, ne, ona je u pravu. Ona je u pravu. Ja mislim da treba da organizujemo protest protiv školarina. Da, okej, super, slažem se. Pravimo inicijativni odmor. Ko hoće, nek dođe dole na treći kod aparata za kafu. Sada razlaz. Matičara, ako može sad malo dalje, zaista. A da! Da, da. Samo pravo, pa levo. Po jaja, pa ono koji će. Brak ne može biti cilj. On je samo mogućnost da se vaši drugi interesi lakše i lepše ostvare. Zato stalno gradite svoju vezu. Proširujte njene granice. Ne dozvolite joj da se začauri, olenji, uspava, da prestane da živi i postoji. Bogatite svoj zajednički život, borite se za raznovrsnost života. Budite realni i odmereni kada određujete svoje ciljeve i želje, a jaki i uporni kada treba da ih ostvarujete. Budite ljubomorni, ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Čestitamo još jednom. Hvala. Kume. Kume. Oni su radili segmentaciju tržišta. Ono što oni sad asistiraju jeste na kanalima koji stvarno nemaju veze sa tim. Znači mi posle da budemo krivi. Da. Razumem. Znači cilj je da ubedimo klijenta da promeni stav. Da, tako je. Pa dobro. Nema problema. Ti znaš da sam ja dobar u tim stvarima. Znam da si dobar, Davide, ali znam da si još bolji u hvalisanju. Tako da bi bilo dobro malo da smanjiš. Jebate, ubedim svakog klijenta u šta hoćeš, samo tebe ne mogu da ubedim da izađemo na večer. Treba da budeš malo skromniji i malo čisto šarmantniji. Okej. Da se vratimo sada. Zdravo. Ja sam Dragan, Marin suprug. Drago mi je, David. Drago mi je. Izvinjavam se što vas ometam. A ne, nema problema, idem ja do toaleta. Donosim ti ručak, zaboravila si. Donosim mi ručak, u stvari si došao da me nagovaraš da se predomislim. Ajde, odemo negde na kafu da pričamo nasam. Nema šta da pričamo nasam. U sred sam važnog sastanka, imam posla, a za ručak hvala ti. E, Gane, kako je? Evo, donos sam Mari ručak. Ti? Pa lepo. Bravo, da, rekla mi je da prelazi na hronu. Dobro sam, hvala na pitanju. Radimo. Ha, neću da ometam. Vidimo se, doviđenja. Ćao. Zdravo. Čula si, donao je ručak. Čula sam, ali nisam poverovala. A evo, ni ja ne verujem. Marija, šta se dešava?
ali da ostane između nas, neću da se pročuje po firmi. Kaži. Tražila sam razvod. To je suprug već otišao. Mhm. Delo je kao fin čovjek. Dobro, da nastavimo. Halo. Dobar dan. Zovem u vezi oglasa za posao. Specijalista u maloprodaji biljaka. Da. Pa zanima me konkretno kakav je posao. Pa čekajte, to je običan prodavac u svećari. Kakav crni specijalista. Ništa. Doviđenja. Halo, Milena, Gane. Hitno mi trebaš. Kad te zvala Marija? Znam da Sara ima izostanke. Kaži mi, molim te, kad možemo da se vidimo? I što veliš, hoće da se razvede? Hoće, neki đavo je ušao u glavu i neće da popusti. Moraš da preduzmeš neke mere da je vratiš. Evo, na primjer, ovaj Twitter. Nemoj, samo tvoje mjere da preduzima života ti. Ja sam napisala, ušla sam u 8. deceniju i opet moja kućica, moja slobodica. Hashtag selidba treće doba, retvituju me kao ludi. Da cijelom svijetu objavi da se razvodi, šta je s tobom? Ma ne da objavi da se razvodi, nego onako malo da se razneži, pa neke misli o ljubavi, da stekne publiku. I onda počne da priča o privatnim problemima. Po mene razvod, ima svi da polude, postaće popularan. Mator čovjek da piše misli o ljubavi, što je s tobom? Tako će da napravi socijalni pritisak na našu ćerku, raznežit će pred velikim brojem ljudi, ona neće imati kud, neće moći više posle toga da se razvodi. Ma bješ to. Ma vidi se da nemaš pojma. Ja. Joko, problem je u tome što ja uopšte nemam Twitter nalog. Nemaš Twitter nalog? Nemam. Ajde imaš, zete, ne bi imao dovoljno pratilaca. Ja sam mnogo truda i vremena uložila da dođem do publike. Ali dobro, ja sam bogata penzionerka, pa mi se može, znaš. Ne znam, zete, boga mi. Pravo da ti kažem, nikad ja nisam ni mislio da ste vas dvoje jedno za drugo. Hoće jedna rakijica? A? Neće. Šta radiš tu? Hakuješ mi komp? Ma kak? Evo, odustani, bre, nemaš ti znanje za to. Nije, Fića, majke. Ja ti mene da foliraš, znam ja te fore. Pusti kako on je, nije to za tebe. Ma ne, ne, nije, samo sam htio da te pitam da mi nešto pomogneš. Šta, kako me špioniraš? Ma ne, nego oko ovih videokanala, kako se prave, kako se kače i to, razumeš? Dobro, šta ti konkretno treba? Hoću da unapredim biznis, da otvorim kanal za sobno bilje. Dobro. Ti kažem ovako, kao muškarac muškarcu, ti si vidio da je majka pokrenula celu tu priču oko razvoda zato što nije zadovoljna sa mnom kao muž. Nekako sam se ulenio i sad hoću to da promenim. Aj, tvoj plan je kanal. Obiljka. Pa jeste, zato što se u to najbolje razumem. Kako se zove ono kad kuvari uzmu recepte pa snime kako se to pravi? Tutorijale. E, to ću da pravim. Tutorijale za sobno bilje, saksijsko cveće. Da što više ljudi sazna za mene. Svako će mi skočiti prodaja i na kraju mi je cilj da otvorim prodavnicu sobnog bilja, razumeš? A pa nije ti loša ideja i pomoći ću ti. Ali hoću procenati da budem suvlasnik te prodavnice. Filipe, ti si stvarno proizvod svog vremena. Hvala na komplimentu. Da se ruku. Deal. Deal. Tam, da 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 dam. Tam, tam, da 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 da. Tam, tam, da, dam, tam, tam, da, dam, tam, tam, da, dam, tam, tam, da, i šta ćete sada raditi? Kako šta? Živimo srećno do kraja života. Uvijek mi je bilo čudno to kao da živiš do kraja života. Mislim, svakako živiš do kraja života. Uopšte ne razumem pojmu te rečenice.
Pa ja mislim da je poenta da živiš sreću. Ljudi, ozbiljno vas pitam šta ćete da radite, gde ćete da živite? Za početak svako kod svojih, je li da? Da, da. Mislim, posle ćemo da im tražimo da nam pozemi neke pare da živimo zajedno. A kad ste planirali da im kažete kad ste se venčali? Pa nemam pojma. Kad smo planirali da kažemo? Što pre? Što pre? Što pre? Što pre ćemo da kažemo? I svesni ste da će da nastane haos kad ću. Nervni slom da dobro. Pa, kume, ja mislim da si ti tu prvi najbolji. Što ja? Pa zato što si ti u svemu ovome kumova. E, pa onda za moju krivicu. Ajde. Za moju. Živjeli. Znači, ovo na laptopu je web kamere, jel? Da. I kad se završi ovo upload, onda i objavim video, razumeš? Razumem. Jesi sve upamtio? Ma zapisao sam, ja. Znači, dugme za snimanje crvene boje piše rec kao nekad kod Kastova. Tako i kao kod Kastova. E vidi, ja sad idem do prodavnice. Brzo se vraćam i ništa ne diraj. Preslušat ću te kad se vratim. Važi. Šta sad komentarišu toliko? Znam da nisam savršen ni otac ni muž. Mogu misliti kako sve ovo izgleda u tvojim očima. A ne s mog kanala, Ćale! Nas dvoje smo sad dva različita sveta. Ali ima nešto najbitnije što moram da ti kažem. Ja te volim, Marija. Posle toliko godina te volim. Mislim da si sjajna žena, da smo odgajali troje dece koji su sad u prelomnim godinama i treba da ih izvedemo na pravi put. Moramo to uraditi zajedno. Zato te molim da razmisliš još jednom. A ja ću sa svoje strane učiniti sve da postanem neki bolji čovek. Bolji u tvojim očima. Da svi zajedno budemo bolja porodica, neki bolji ljudi. Napisao sam ti jednu pesmu. Doneću ti u večeri devetoro bilja. Svih imena poezije, Smilja i Bosilja, karamfila da se ne karamo, jorgova na razgranale grane i ruže rumene, i nevene za srce, a za ruke od maslina grane, i za obraz jagodice, a za usne ljubičice. Jebem ti život. Pa baš čudno, jel da? Da, baš čudno. A šta to? Mislim, šta je tebi čudno, tačno? A to što si me pozvala da se vidimo posle škole, ja da te man pustila poruku da se vidimo. A, to, da. Jeste. A, jesi tada da pričam o tome što sam pobegla iz škole? Ne, ne, o tome smo juče razgovarali. Ja sam želela u stvari da ti kažem nešto o sebi. Aha, pa ja sam tada da ti kažem nešto o sebi. A, pa dobro, ajde, šta je bilo? Ne, ne, ajde ti prvo, molim te. Dobro, ovo što želim ti kažem je vrlo bitno i uopšte nije lepa vest. Možda je najgora stvar koja nam se dogodila u moru, stvari koje su se dogodile u zadnja dva dana. Mislim, kako za koga i kako se gleda. Htela sam tebi da kažem, zato što mislim da si ti zrelija od dečaka i da ćeš razumeti. Saro, ja i tata se razvodim. Mama, moram ja tebi nešto da kažem. Ja sam se udala. Zna,
pravda, nisam savršen, ni otac, ni muž. Mogu misliti kako se ovo izgleda tvojim očima. Ali ima nešto najbitnije što moram da ti kažem. Ja te volim, Marita. Posle toliko godina te volim. E, Čale, otkud ti kod nas? A evo, mama me izbacila iz sobe. Što? Da se ne razvodite možda? Au, bre. Si mu ti rekao? Niša majke. Mama, moramo da razgovaramo. Nikola, šta me budiš, sine, umro neko. Nije niko umro, moramo svi da sednemo sad i da razgovaramo. Sad odmah, hajde. Obično su djevojke čekale da se prvo završi škola, pa su se onda udavale i mijenjale prezime. Dobro, ja sam se udala sad. Nisam čekala da se završi škola, udala sam se sada, promenila sam prezime, evo imam i ličnu kartu. Ne moraš vikat zaista. Vidim, doručka nema. Nema. A šta su Sara i Filip jeli? Dao sam im pare za burek. Te si tako sredio, ako smem da pitam. Idem na razgovor za posao. O, lepo. Pretpostavljam da nećeš da mi kažeš gde ideš. Naravno da neću. Pa gde si, legendo? Ćale, ono što ima? Ma ko je to meni postao popularan, pratilaca masa, ne časim ni časa. Šta da kažem, hvala Kevi, hvala Blentomu, Burazeru i sestri, ali najviše od svega hvala Ćale, to zvanom Gane Transfer Blue. A meni je tvoj Ćale baš sladak. Slušaj, primit ću te na zamenu 2 meseca po hitnom postupku. Mogu da raspišem konkurs dok se ne vrati koleginica s trudničkom. Hvala ti. Lako se hvala. Kako ti, Marija? Šta ti kažem što već nisi videla na videosnimku? Ne bih rekao da je prava riječ, ljubomoran. Više zapostavljena. More, budi sreća što ti još kuvam, pa pogledaj, vidi šta je na stolu, ajdi tamo, tišina, jedi to dok se ne oladi. Možeš misliti, nema njega kod nene na Twitteru. Nema, nema. A ja bih volio da me ponekad metneš. Nećemo metanju. Evo, kolega Dragan, jesam ja u pravu. Kolega je novi profesor biologije. Potpuno ste u pravu. Dobar dan, Gane. Dragan Urošević, Dragan. Tanja Borovac, Dragan. Predajem engleski. Znaš, ja Ćale, tu nisam rekla da smo se venčali. A Kevi jesu. Gde ja viš? A ti? Šta? Jesi ti rekao tvoje? Nisam. Kako nisi, oco jebi ga? Smo rekli da kažeš. A znam, ali ja osjećam da još nije vreme za to. A ja osjećam da si ti pizda. Pa ne znam zašto moraš da ideš ovako u svađu. Mogli smo se dogovorimo da te podržimo ko roditelj. A, vi ćete da me podržite. Vi ne možete jedno drugo očima da gledate, vi ćete meni da pomognete. Baš me zanima čega ćeš da živiš. Eto, taj kompjuter, na primjer, to smo ti mi kupili. A ovo je sad vaše vlasništvo? Nego čije da nije možda tvoje? Šta si zaradila u životu? Ništa, osim psihičkog oboljenja od vas dvoje. Hvala lepo. Doviđenja. Ćao. Vraćaj se ovamo.